Mnogo se nagađalo o tome da li verenik Aleksandre Subotić podržava njenu odluku da ona uđe u reality Zadruga 5, a sada su rešene sve dileme jer se Petrag Peca Raspopović oglasio ovim povodom. Peca je otkrio kako on gleda na ovu avanturu svoje verenice i da li joj veruje. Raspopović je na samom početku otkrio da nije baš srećan što je Aleksandra ušla u reality. Što se tiče Zadruge, nisam srećan što je tamo, niti joj je bilo potrebno da tamo ode, posebno sada kada se po drugi put ostvarila kao majka, ali mlada je i jednostavno to voli. Ja sam uz nju i verujem joj. Nadam se da će što pre izaći i vratiti se kući, rekao je Peca. Inače, nedavno je veliki šef za drugarkama zadao ulogu u manekenki, odnosno sve devojke su javno morale da prošetaju modnom pistom u bikiniju. Aleksandra se sutradan požalila mensoru Ajderpešiću kako je nimalo nije bilo prijatno zbog toga. Jao, ja se jesam promenila od kako sam ušla u brak. Nije mi bilo se jedno kada sam sinoć bila u bikiniju i šetala po pisti, a Peca me je gledao kod kuće, rekla je Aleksandra, ali Peca ovu njenu izjavu nije komentarisao.